Mladi voćar iz Malih Radinaca Dragan Knežević običaj pečenja rakije naučio je od svog dede. Kaže, najvažnije je obezbediti voće u punoj zrelosti, ali i podložiti vatru u kazanu. Sada je idealno vreme zato što je šljiva je došla, dolazi već polako u ovom periodu i to je naše ovde tradicionalno da se peče rakija od šljive. Zato što je može više da se i rakije dobije od nje nego od kajsije, od jabuke i lepša je rakija. Stari običaj pečenja rakije opstaje u sremskim selima i prenosi se na mlade generacije. U jednom trenutku u selima se nije mogla naći vesela mašina, ali poslednjih godina taj način pečenja rakije se ponovo vratio. Sad sve više i više i ovi mladi ljudi se vraćaju, hoće jednostavno ljudi da imaju svoj čist proizvod, što kaže da zna šta koristi i šta pije. Ne mogu da kažem da svaka kuća, ali jedno 70% sigurno meštana sela kuća, to jest znači svako ima nešto voća, nešto dokupe, nešto spreme. Rakija proizvedena u domaćinstvu Knežević u Malim Radincima uglavnom se koristi na porodičnim slavljima, a manji deo se nađe i u prodaji. Pa moja rakija završava pre svega u domaćinstvu mome i prodaja, znači ovde po selu. Znači, mi pre svega uradimo za naše domaćinstvo rakiju i onaj višak sav što je, to se proda, znači ne je da se gura šećer, da ovo ono, znači rakija bude izuzetno kvaliteta. Rakija dobro kvaliteta može se pripremati od plodova svake voćne vrste, pod uslovom da se pravilno pripremi i ispoštuje ceo proces, od vrenja do pečenja i prepeka. Prilikom pripremanja voćnih rakija najbitnija je osnovna sirovina, a to je voće. Mnoge voćare zbunjuje informacija da li ćemo ulaskom u Evropsku uniju moći da pečemo rakiju na ovaj način.